Alo, Ćao Gorane, drago mi je što mogu da pričam s tobom. Šta si ti baš rekao, si ti Terminator? da, onaj gladijator, kakvi Terminator? Moram nešto da te pitam, ali nemoj da se ljutiš. Bi mi prodao tvoj kurac za 20.000. Koliko keša? Za 20.000. Šta bre, 20.000? Pa da, što se čudiš? Pa ti s 20.000 možeš da uzmeš novi, to do jaja, brate. Boli te kurac, za 20 samo možeš ti da ga uzmeš. Pa ja neću novi, ja hoću tvoj. Kad možemo da se nađemo da probam, malo molim te. Evo, platit ću ti koliko hoćeš za početak. A možeš molim te večeras. Ne znam, ako budem imao snage večeras. Bio sam danas na faksu, znaš, ono. Pa dobro, ali ja stvarno više ne mogu da izdržim. Ubiću se, ako ne dođeš, ubiću se, Gorane, ubiću se. Ma, brate, radi što ćeš. A što si takav? Aj, molim te da mi karaš večeras. Večeras, pa u koliko sati? Pa ne znam, hoćeš sada? Ne znam, pošto sam sad lego da spavam, pa ako se bude naspavao, zvaći. Pa važi, kog si, reci mi, aj mi reci kog si, da li bi mi lizao picu? Jel bi lizao? Pa ne znam dok ne vidim slike, kažem. Pa nije problem, slikat ću se i poslaću ti. Dobro, pa pošalji mi ako hoćeš, pa ću večeras da ih pogledam. Pa super, aj slikat ću se, sad sam u krevetu baš. A šta reš u krevetu budalo? Pa radim nešto bezobrazno. Jao, moram da prekinem, evo mi je mama. Ćao.